Čak 2/3 bolnica u Srbiji je trenutno u COVID sistemu, verovali ili ne. Iz delta soja mi nismo još uvek izašli, broj umrlih od korone zabrinjava. 270 pacijenata trenutno se bori za dah na respiratorima. I može li zdravstveni sistem da izdrži ovaj novi sad delta plus soj, koji se, kako kažu, 10% brže širi od delte? Koliko je pandemija ugrozila zdravlje građana koji boluju od nekih drugih bolesti? Stižu li na zakazane operacije? Kako se ti hiruški zahvati izvode i kod pacijenata obolelih od korone? I zašto je taj ivermektin podelio struku? Svemu ćemo da pričamo ovoga jutra sa profesor doktorom, pardon, Dejanom Stevanovićem. On je upravnik klinike za hirurgiju KBC Zemun. I iz Novog Sada će nam se javiti docent doktor Slobodan Gigov sa Farmaceutskog fakulteta. Dobro jutro, dobrodošli i izvolite. Kako ste? Dobar dan. Da. I dobro jutro. Kako god, da. Dobar dan, dobro jutro. Verujem da je vama i dan isto ko i meni. Pa više je dan nego jutro. Već smo na poslu bili, tako da počeo je radni dan. Kako je na poslu? Pa gužva je ovo, vaš vozač kad me dovozio, kaže šta je ovo gužva ovako u Zemunu, a nam je to svaki dan, tako da mi smo navikli i ne primećujemo tu gužvu, tako da radimo sa tim već duže vremena, tako da smo... Ali kada čujemo juče ministra zdravlja koji kaže da 2/3 bolnica je u COVID sistemu, pitanje je da li, i sećam se one priče pred leto, dajte da izađemo malo da relaksiramo sve, nekoliko velikih bolnica nam je bilo u COVID sistemu, pa su izašli i činilo se da sad kreće ta vakcinacija, izlaze bolnice iz COVID sistema, lekari dobili mogućnost da idu par dana na odmor, delovalo je kao da će uskoro svemu kraj. I šta se desilo ovde? Kako vi uopšte doživljavate ovo što nam je sadašnjost, što je vaša realnost? Pa, znate šta, sa koronom i sa pandemijom korone ništa nije jasno. Neke stvari koje nisu uobičajene se dešavaju i mi smo se već za ovih 2 godine skoro navikli na sve to i ne možemo da kažemo da postoje neka jasna pravila. To što smo mi, da kažemo, u maju mesecu izašli iz COVID-a, to je samo bilo, da kažem, relaksacija za stanovništvo, za medije i tako dalje, ali mi smo radili ove ljude koji su za sve vreme COVID-a čekali svoje operacije, čekali svoje termine. Imali smo veoma... Tek vam se tad nagomilo ovaj posao, jel? Znači, da, upravo to. Tako da, za nas nije bilo odmora ni tokom leta. Radili smo, Zemunska bolnica kao takva je sada jedina bolnica u ne-COVID sistemu. A to mi je neverovatan podatak. Pa znate... Dobro, nije ni VMA. Nije ni VMA, ni klinički centar, deo kliničkog centra, da, ali morate shvatiti da smo mi u tom sistemu veoma fleksibilni. Ceo naš sistem je sposoban da u jednom kratkom vremenskom periodu pređe iz ne-COVID sistema u COVID sistem. Što znači biti danas ne-COVID sistem? Da li to znači da samo ne leže kod vas pacijenti oboleli od korone, ili to nešto drugo znači? To samo znači da pacijenti ne leže oboleli od korone. Dakle, ako se ustanovi da je neko bolestan od korone, a leži kod vas, šta radite s njim? Mi onda imamo deo bolnice gde smo napravili izolaciju. Takve bolesnike odvajamo od ostalih pacijenata, stavljamo ih izolaciju i kontaktiramo COVID bolnice i pacijente prema prioritetima premeštamo ili na Batajnicu, ili Bežanijska kosa, ili Dragiša Mišović, ili Zvezdara. Tako da... taj sistem je ono što se kaže dobro funkcioniše. Uhodan je već, tako je. A inače, pored toga, znači pacijenti ne leže kod nas, ali mi imamo u jednom odvojenom delu naše bolnice COVID trijažnu prijemnu ambulantu, gde svakog dana pregledamo preko 150 pacijenata. Od 150 do 200 pacijenata pregledamo u COVID toj trijažnoj ambulanti. Ona je počela da radi negde početkom septembra, negde 9. 10. septembra je počela da radi. Evo do sad je već pregledano 6-7 hiljada pacijenata u toj COVID ambulanti. Iz te naše ambulante COVID mi prebacujemo negde od 10 do 15% pacijenata prebacujemo u COVID bolnice. Znači isto iz te COVID ambulante, iz bolnice gde imamo izolaciju, prebacujemo pacijente u COVID bolnice. S druge strane, to je jedna oblast rada. S druge strane, bavimo se ne-COVID pacijentima, što je i dodatno opterećenje. Mi dnevno imamo
od 350 do 400 hitnih pacijenata. Znači, hitnih pacijenata... Je moguće? Od 350 do 400 pacijenata? Pa da vam kažem nešto. A čekajte, to u odnosu na pre dve godine... Pa imali smo mi stalno toliko. Zato što smo mi ovde jedini kliničko-bolnički centar prekosavskog regiona, gde imamo sve moguće, da kažem, specijalnosti. Meni to zvuči stvarno. Pa ne, da kažem nešto, Zemunska bolnica, da kažem, ne reklamira se toliko, zato što je to naš posao. Zato što vi nemate vremena da gostujete. Jedva smo vas nagovorili da dođete. Znate da kod mene niko iz Zemunske bolnice nikad nije gostao. Pa eto, sad sam ja došao. Evo, ja ću da vam kažem, evo, to neke stvari koje... Nama je to normalno, razumete? Zato što pogotovo sad ovaj most koji je napravljen, ovaj novi Pupinov most koji je napravljen, onda nam je dodatno povećao broj pacijenata ovde, Borčovča... Dobro, ali je zgodno da dođete ovde. I onda ti pacijenti, znači, imamo već poslednjih 7-8 godina imamo značajno povećanje broja pacijenata, zato što mi jedini kao kliničko-bolnički centar pokrivamo sve ono što pokriva Klinički centar Srbije ili VMA. Razumem, ali da li hoćete da mi kažete da nije... S ove strane Save koji pokriva sve. Ali da li to znači da onda nije povećan broj pacijenata u poslednjih nekoliko godina? Da vam kažem nešto, jeste. Kažem vam, u tom periodu kako smo krenuli da radimo u tom režimu, a pogotovo, znate šta, mi smo do sada imali na drugi dan dežurstva. Međutim, sad kako su sve ove naše kolege izašli iz ne-COVID rada, imamo... kako se zove, broj, imamo pacijente i njihove, tako da smo mi svaki dan dežurni sada. Mi smo pre bili na drugi dan, menjali smo se sa gradskom bolnicom i Mišovićem, a sada imamo svaki dan dežurstva, što je dodatno opterećenje na zdravstvene radnike. Znači imamo s jedne strane ambulantu COVID koja radi u odvojenom delu zgrade. Imamo ne-COVID pacijente gde radimo svaki dan s njima. Znači, kažem vam, od 350 do 400 hitnih pacijenata, ali istovremeno u poliklinici našoj gde radimo elektivne pacijente, ljudi koji imaju potrebu da, ne znam, operišu kilu, da im reše šećer. Mi imamo dnevno od 450 do 500 pacijenata, još više. Tako da, sad kad saberete to sve, znači 350 do 400 u hitnoj službi, 450 do 500 u elektivnih pacijenata i oko 150 do 200 pacijenata kako se zove u COVID ambulanti. Znači, dnevno kroz Zemunsku bolnicu prođe oko 1000-1100 pacijenata. Različite patologije. Razumem, ali... I to je stvarno, da vam kažem nešto, mislim, godinu već, kažem vam... Sad će dve godine, da. Mi smo tri puta do sad ulazili u COVID sistem. I izlazili. Ja ne znam da li neko zna koliki je to opterećenje za zdravstvene radnike. Mi smo celu bolnicu morali da napravimo tako, da napravimo crvene zone, pregrađivali zidove, pregrađivali hodnike. Jel u tome učestvuju i lekari i osobe? Lekari to prave. Lekari prave. Pa mi to ne razumemo. Mi ne razumemo da... Znate, mi imamo direktora koji stvarno odgovara na sve naše zahteve i koji je stvarno otvoren prema svima nama i svima našim zahtevima lekarske struke pre svega, ali ispod njega smo bili, na primjer, u COVID sistemu je bilo 4 koordinatora. Jedan koji je zadužen bio za hitan prijem, dvoje nas sa hirurgije i jedan sa klinike sa interne bolesti. I mi smo naš četvoru uz ceo kolegijum gde su bili šefovi tehničke službe. Znači, ne možete gledati, to je jedan sistem kao jedan organizam koji stalno funkcioniš i stalno radi, stalno se tu nešto dešava, menja se. Dešava se i da se mi posvađamo i da nemamo nekada za su, ali bitno je da ono izaberemo u datom trenutku šta je najbolje za pacijenta i šta je najbolje za datu situaciju. U Zemunskoj bolnici je prošlo 8000 ležećih pacijenata. Kroz naše ambulante, sad govorim ne ova COVID ambulanta koja radi od septembra, 8000 ležećih, 1300 je bilo u intenzivnim negama našim. COVID pacijenta. Da, COVID. Ovo sad govorim za COVID. Znači, to je od marta do kraja maja kad smo izašli. I šta mi ne znamo? Šta mi ne znamo? Evo, gledate kad stignete medije. I šta vam je utisak? Ne znate, da vam kažem nešto. Svako ko je ušao u intenzivnu negu našu i ko je otišao na odeljenje, ne zna koliko je, ko je to pošast za naš narod i kako ćemo, ne znam koje ćemo posledice trpeti. Mi znamo. Dobro, hoću da mi, ajde mi ispričajte. Pa da vam kažem nešto, ne mogu da vam ispričam, to treba da doživite da uđete u intenzivne nege. Mislim, ne bih želao nikom da uđe. Ja prvi ne bih želao da uđem u intenzivnu negu, da budem pacijentu. Ne zato što neću dobiti adekvatnu negu, nego zato što je to užasno teško stanje, životno ugrožavajuće. To su neke stvari koje su
da se jedan put ili nijedan put ne viđu u karijeri. Mi smo, nažalost, dobili da ova pandemija se dešava jedan put u 100-200 godina. A šta niste videli u karijeri, a videli ste sada u koroni? Pa nismo videli to, da vam kažem nešto, da čovek mlad, zdrav, priča sa vama i odjedan put ga gubite i on vam umire. A do tada je bio sve, kao, on je dobar. On kao dobro ima, stabilan je, parametri na kiseoniku je, dobija kiseonik, priča s vama, stabilan je, priča sa svojima kući na mobilni, javlja im se, bit ću ja dobro, bit ću ja dobro i posle 15 minuta je mrtav. Kako? Pa znate šta, korona, šta je korona? Znači šta je korona? Korona je bolest endotela. Endotela, znači krvnih sudova, bolest krvnih sudova, malih mikrokrvnih sudova. Pre svega oštećeni su krvni sudovi u plućima. Oštećenje krvnih sudova u plućima se nastaje kao posledica zapaljinske reakcije organizma koji reaguje na sam virus. Virus se ima najveći kako se zove udar pretrpe krvni sudovi pluća, pa posle toga i mozga i bubrega i digestivnog sistema i ceo organizam je uhvaćen. Znači to je sistemsko jedno obolenje koje ne zahvata samo pluća. Mi kažete da u 90% slučajeva je korona prođe kao lakša prehlada, manje, više sa temperaturom i tako dalje. Na svu sreću. Zato što su imuni odgovori organizma naših ljudi, da kažem, relativno dobri. Ali je problem onih 10% koji vam završi u bolnicama. Vakcinisanih ili nevakcinisanih? I vakcinisanih i nevakcinisanih. I vakcinisanih i nevakcinisanih. I nevakcinisanih. Vi ste prvi koji to kaže. Pa da vam kažem nešto, mislim, nema šta da se... Vrlo mi je to... Nisam prvi da vam kažem nešto. U programu mom, verujte, prvi. Dakle, ako se danas apeluje na vakcinaciju, animacija onih ljudi koji su 100% protiv vakcine ili 95% pa se lome, oni kažu zašto da se vakcinišem? Vaše kolege objašnjavaju... Zato što nećete završiti u bolnici na intenzivnoj nezi. Da, ali da vam... Da, upravo to. Pa to je... To ima svoje opravdanje. Nisam da pustiti da završim. Dobro. Jer kako se zove, ljudi se razboljevaju i vakcinisani i nevakcinisani. Razumete? Ali u bolnicama procentualno imate 80% nevakcinisanih, 20% vakcinisanih. Znači, mnogo je manja šansa. Iako se razboljevaju malte na našim COVID ambulantama, 50-50% zaražavanje postoji, ali kod vakcinisanih klinička slika je daleko lakša. Jel jeste lakša? Jel imate umrle vakcinisane? Ima i umrlih vakcinisanih, ali mora da se kaže da su to obično stariji pacijenti koji imaju dodatne bolesti, komorbiditete. Znači, koji malte ne... Kojima se diagnostikuje da su umrli od korone ili od nečeg drugog? O njima se to dijagnostikuje da su umrli sa koronom. Sa koronom? Da, sa koronom. A to je sad nov pojam neki? Pa nije to nov, to je stari pojam. To je sve vreme. Imamo pacijente koji su umrli od koronom i sa koronom. Šta to znači? Da je korona, imaju dosta kroničnih bolesti, a da je korona samo njihovo to stanje još dodatno produbila. Vi ako imate pacijenta sa malignom bolešću, sa metastazama u jetri i šta ja znam, onda normalno da tom pacijentu, ako dobije koronu, da je njegovo preživljavanje i da njegova klinička slika takvog pacijenta daleko ozbiljnija nego, na primjer, kod pacijenta koji je potpuno zdrav. A šta radite, profesore, u slučajevima, recimo, imate obavezu hitnu operaciju da izvršite? Uradite PCR test, znamo da to radite. Ne PCR, nego brzi antigenski. PCR se čeka 22 sati. Znači, uradite brzi antigenski i ispostavi se da je pacijent koji zahteva hitnu operaciju pozitivan. Znači, mi uvek radimo, da vam kažem nešto, ja sam isto operisao dosta ljudi koji su bili antigenski pozitivni. Zato što morate u datom trenutku pružiti pacijentu adekvatnu pomoć. Mi imamo salu koja je izolovana samo za takve pacijente koji su, kako se zove, na antigenskom brzom testu pozitivni. A kako se operiše? U kojim uslovima? Sećam se da je pričao ministar Lončar, stavite duple rukavice, to je bilo ono u onoj prvoj fazi. Da, imamo zaštitu, potpuno zaštitu. Samog starta imamo zaštitu. Ali kada vam kažem nešto, ništa vam nije, nikom ništa ne može da vam garantuje ovde. Znači, s ovom pandemijom nema garancija, ničega. Nemojte da mislite da ljudi da misle da vakcinom postižu to da mogu da se ponašaju neodgovorno. A šta postižemo vakcinom? Vakcinom postižemo da i ako se razbolite, imate lakšu kliničku sliku. I da posle toga, razboljevanjem, znači delta soj je takav i ovaj delta soj je takav i delta plus je soj takav, da ćete vi se razboleti i steći imunitet, ali da ćete proći sa lakšom kliničkom slikom.
Razumete? A zašto je to bitno? Zato što mi idemo ka tome da postignemo kolektivni imunitet sa ovim, teško ćemo postići. Sa vakcinom, mislite? Znači sa koronom. Govorim sa koronom. A, mislite o razboljevanjem? Da. Ali ćemo uspeti, doći ćemo do toga da će to preći u jedan vrstu sezonskog gripa. Da ćete se vi... Mi se nadamo sljedeće godine. Mi se nadamo sljedeće godine i po nekim studijama Svjetske zdravstvene organizacije i tako dalje. Nadamo se sljedeće zime. Sljedeće zime, sljedeće godine. Ne znam, ne mogu tačno da vam kažem. Nemojte me tražiti. Ne, držim vas sad za... Dobro, ali hoću da vam... Da vam kažem nešto, to kad bi sad neko znao, to bi dobio Nobelovu nagradu za to. Apsolutno. Ali da li imate utisak, samo pošto hoću da uključimo i mog drugog sagovornika, da li imate utisak da imaju lakšu kliničku sliku pacijenti danas nego pre godinu dana? Ne. Dobro, da li imate utisak da danas dolaze pacijenti kasnije nego što su dolazili pre godinu dana? Ne, isto je. Oni dobijaju novu, da vam kažem, nego kao, znači, naše COVID ambulante, ja ne znam da li ste vi bili nekad ispred COVID ambulanti, da znate koje su to opterećenje. Nisam, verujte mi, nisam. Gledam samo na televiziji što mi to uključuje. Opterećenje je onim ljudima što čekaju jedan puta. Jedan put kad se razbole, kad dođu COVID ambulanta. Možda zamislite koje je opterećenje za te zdravstvene radnike koji rade tu već dve godine. Mislim, znači, svaki dan opterećenje prijema, da zbrinete ljude, da im date potrebnu negu i to je to. Mi nemamo, da vam kažem nešto, lekari nemaju, znači, odnos prema tome da li je neko vlast ili opozicija, da li je neko vakcinisan ili vakcinisan, da li je žut, beo, da li veruju ili ne veruju Boga. Svi dobijaju istu negu. Nema ovde povlašćenih. Nema povlašćenih, ali tako ljudi moraju da se ponašaju. Znači, da poštuje epidemiološke mere... Ali imate potrebu to da kažete? Pa imam, zato što se misli... Zašto? Zato što se stvori, stvara se utisak da sad, ne znam nija, vakcinacija je neki, ne znam nija, da li je to deo kao neke režimske propagande ili šta ja znam, ili nešto. Vakcina je naučno dostignuće ovoga veka. Pa nema vakcina veze sa ovim režimom. Nema, pa upravo to. Mislim, hoću da vam kažem, u smislu vakcinišite se... To je uopšte tako gluposti pričati... Da. Ali isto tako treba reći da je ova vlast danas, odnosno državna politika, obezbedila ovoj državi i građanima ove države da ako žele da se vakcinišu, da to urade. I lekove, evo čitamo. Dakle, postoje stvari koje čak i oni koji su protiv treba da kažu da su dobro urađene. Imamo od juče Modernu. To su sve dobre. Ne, da vam kažem nešto. Vi morate da shvatite da su nama bile delegacije u bolnici iz Kine, iz Rusije, iz Italije. Da ne kažem da su bili oduševljeni, da su neke stvari čak i kopirali od nas. Pa verujem. I rekli su da ovako sistem kako funkcioniše, na ovaj broj pacijenata, je u Italiji ne bi mogli tako da odrade taj sistem. Samo mi recite, profesore, da li da imate pacijente koji su, pošto je tema svih tema ivermektin, lek koji se ne nalazi u protokolu, koliko mi znamo, za lečenje od COVID-a, i gde se sada pravi, neko će reći lov na veštice, a drugi će reći hajka na one koji ne žele da podlegnu ovom sistemu. Hoću da mi objasnite i da mi kažete da li ste imali kod vas na bolničkom lečenju pacijente koji su uzimali ivermektin? Ne. Ne. Ja, da ja znam, ne. Razumete, možda su oni nešto prećutali, pa nama nisu rekli. Znači, svi lekari u Zemunskoj bolnici strogo su se pridržavali guideline-ova koje nam je dalo naše nacionalno udruženje. Sada je 12. protokol na snazi. I sve vreme smo se držali toga i davali smo pacijentima ono što je tim protokolom propisano. Da, imali smo u tim protokolima, je vrlo bitno pratiti protokol, ali pre svega je vrlo bitno pratiti pacijenta. Davanje određenog leku u određeno vreme pacijentu može spasiti glavu. Kašljenje s određenim lekom može dovesti do produbljivanja i njegovog teškog već stanja. Znači, veoma je bitno da znate, znači, ja pričam, mi smo radili u vreme kad nije bilo vakcine. Znači, pa smo imali na početku hlorokin, hidroksihlorokin, to je lek za malariju. Pa dobro, a zašto smo sada toliko protiv nekog ivermektina, kada smo, zato što imamo vakcinu? Zato što nije, da vam kažem što nije deo protokola, ne možemo, moramo se pridržavati nekog. Da vam kažem što, vi možda ne shvatate da je medicina jedna vrsta ustrojstva kao vojska. Znate, ako imamo nacionalno telo i koje je rekao da takva terapija ide za to, morate se toga pridržavati. Vi ste deo sistema, vi ste deo te piramide.
Ako je rečeno da treba da se ljudi... Imate pravo da mislite drugačije u tom sistemu ili nemate? Možete da mislite drugačije, ali ne treba da se ponašati drugačije. Razumete, mislim, i što se tiče vakcinacije, ljudima znači treba objasniti, vakcina ne može da vas zaštiti od zaražavanja, ali će vas zaštititi od teških oblika bolesti. Zaštitit će vas da u najvećem procentu slučajeva, i to ništa, u medicini ništa nije 1-1-2. Znači svaki pacijent je za sebe, svaki je... Jel to biste rekli za svaku vakcinu? Za svaku vakcinu, da. Za svaku vakcinu, svaka vakcina, mada da vam kažem nešto, mora da se prizna da tu ima i dosta politike. Znači, zašto sad Evropska unija ne priznaje kinesku vakcinu ili rusku vakcinu, kad su, na primjer, ruska vakcina ista kao AstraZeneca, po svim karakteristikama, malte ne. Razumete? Kineska vakcina se pravi, već to su stari, kako se zove, stari modeli pravljenja vakcine, pravi se malte ne poslednjih 20 godina, ali oni su razvili to na bazi vakcine za SARS. Kojim ste se vi vakcinisali? Ja sam se vakcinio Pfizerom. A što su se svi lekari vakcinisali Pfizer? Zato što smo bili, to nam je dato u datom. Dobro, niste bi, aha, vi ste se vakcinisali svi u ono vreme kada nije moglo da se baš mnogo bira, jel? Da, imali ste Pfizer. E, dobro, dakle, iz Novog Sada nam se javlja docent doktor Slobodan Gigov sa farmaceutskog fakulteta i znam da ste slušali, evo, ceo moj razgovor sa profesorom. Recite mi, šta je vaše mišljenje? Zašto je ivermektin toliko podelio struku? Zašto neki kažu da je registrovan, neki kažu da nije registrovan i da nije za ljudsku upotrebu? Nema ga u protokolu za lečenje COVID-a i to je apsolutno jasno. Ima li ga u protokolu u nekoj drugoj zemlji? Dobar dan, hvala na pozivu za početak. Ima prilici da kažemo nešto više o ovom leku. Ono što je jasno, kao što ste rekli, da kod nas ne postoji u protokolu jasna smernica da se upotrebljava ovaj lek, kao ni u drugim zemljama. Tako da smo praktično, kao što je profesor već rekao, vakcinu ne može da zameni bilo koji lek trenutno. Dobro, protiv 18 lekara koji su, kako se sumnja, prepisivali ivermektin, pokrenut je postupak pred sudom časti Lekarske komore. Dakle, jel to prema vašem mišljenju treba, da li je to vojska, pa onda ko iskoči iz sistema mora da odgovara, jel ovo hajka ili su se ti lekari zaista ogrešili o struku? Ja pre svega više verujem u edukaciju nego u represivne mere, tako da generalno to mi je posao na kraju krajeva. Mislim da edukacija mora da bude primarna i stanovništva, ali i zdravstvenih radnika, jer i među zdravstvenim radnicima ima oni koji imaju neke nepoverenje, da li vakcine ili generalno u protokole. Kada smo na mestu zdravstvenog radnika u zdravstvenoj ustanovi, mi imamo dodatnu odgovornost, mi ne predstavljamo tamo samo sebe, nego predstavljamo čitavu struku i zdravstvo u celini. Ne samo u Srbiji, nego globalno. I bolesti ne poznaju granice. Kao što je ova bolest ne poznaje granice, znači ne možemo mi da radimo sve sjajno, a da u susjednim zemljama se ne radi kako treba i obrnuto. Tako da moramo biti svi zajedno na ovom poslu. Dobro. Recite mi ovako, objasnite mi. Pošto se sada imamo tu oprečna mišljenja, neko će vam reći ivermektin ne sme da se koristi, to je lek koji je za upotrebu samo na životinjama. Prošle nedelje nam je bio ovde profesor Radan koji je rekao apsolutno se koristi i u humanoj populaciji, zna se zašto se koristi, za parazite i ima neka krema. E sad, šta znači ako se kaže da se ivermektin nalazi na takozvanoj D listi lekova? Da, ja sam pogledao gostovanje profesora Stojanovića kod vas i zaista mogu samo da se složim sa svim onim što je rekao. Inače ga izuzetno cenim. Tako da u ovom slučaju vrlo jasno da postoje indikacije u veterinarskoj medicini kod određenih glista, pojednostavno rečeno, i šuge. U ljudskoj upotrebi takođe postoje indikacije, ali to nije COVID. Indikacije su šuga i određene vrste nematoda, odnosno crva. To je jedino što je zvanično odobreno. Ovo što ste spomenuli, D-listu... Da, objasnite nam šta je to D-lista. Da. Da.
D-lista postoji za niz indikacija kada neki lek nije redovno registrovan u Srbiji, ali po posebnom protokolu kada je određen lek neophodan za određeno stanje, a ne postoji ni jedan sličan lek koji bi mogao da ga zameni u Republici Srbiji, se po hitnom postupku uvozi i ciljeno se distribuira samo za određen pacijenti kojima je taj lek neophodan. Znači, ne postoji alternativa za taj lek u Srbiji i po posebnom protokolu se legalno, znači po takozvanoj deli listi koje definiše i agencija za lekove, se takvi lekovi mogu naći kod nas. Među njima je i ivermektin, ali za ove indikacije o kojima smo pričali. Koliko ima takvih lekova na toj deli listi danas? Veliki je broj. Ja sad ne mogu da vam izlistam celu listu. Ovde mogu da možete u dva klika... Pa preko, čini mi se, preko 200 ima, ali to su potpuno različite indikacije, nemaju veze sa ovim. Naprimer, lekovi za tuberkulozu, rifampicin i zonijazid. Ne, znam, ali hoću da vam kažem, ali oni se takođe nalaze, ne bi taj ivermektin bio na D listi, je li tako, da se za nešto ne primenjuje. Ovde je tema samo što se primenjuje za lečenje ili preventivu bolesti za koju nije namenjen. Da li lekovi sa D liste se koriste samo i isključivo za lečenje onoga što im piše u uputstvu ili se lekovi sa D liste upravo koriste za lečenje nekih drugih bolesti koje im ne pišu u tom uputstvu? Inače se lekovi mogu koristiti samo za indikacije koje su propisane protokolom i sa šifrom bolesti se povezuje šifra leka. I nikako drugačije ne bi smelo. A kod te liste je to dodatno ograničeno zato što imate čak ciljano pacijente za koje se on namenjuje. Znači, nemate hiljade kutija koje stoje u apoteci i čeka hiljadu pacijenata, nego praktično se ciljano namenjuje taj lek za određenog pacijenta, određena količina, dakle samo za tog pacijenta ili 10 pacijenata. Hoćete da mi kažete da znači nema nikakve šanse da na te listi postoji neki lek koji je propisan za jedno, a daje se i prepisuje se u Srbiji za drugo. Apsolutno, da. Mislim, u pravosti. Da. I samo mi recite, s obzirom za kraj, Ministarstvo zdravlja ne samo što traži sankcije protiv lekara ovih koji su na tim Viber grupama i delili te recepte za ivermektin, već traže i protiv apoteka. I u nekim apotekama su pronašli veliki broj recepata. Mi smo želeli danas da nam u goste dođe neko iz apoteka, apsolutno niko ne želi sada da priča, svi su uplašeni, kažu nećemo mi da izađemo na televiziju pa da posle toga oni nas vide pa da nešto kažemo što ne treba, smirit će se ovo, proći će. Moje pitanje za vas je, da li sme apoteka da izda ivermektin danas, kako to funkcioniše s obzirom da je to lek na D listi, zašto apoteka ako postoji recept lekara ne bi smela nešto da izda. Objasnite mi šta je ovde greška apoteka sad. Dakle, jedini legalan način da se lek nađe u Republici Srbije na tržištu kod određenog pacijenta jeste taj da ga propiše lekar medicine ili doktor veterinarske medicine. I to je tačno određene specijalnosti, znači dermatolozi kod šuge, recimo, ili kod rozaceje takođe, ili lekari opšte prakse za te takozvane valjkaste crve, sada ne ulazimo u tačne nazive tih crva. Dakle, vrlo je kontrolisan inače D-lista i jedini legalan način da se taj lek nađe u rukama pacijenta, tako da kažem, jeste put ili kod životinja, naravno, put preko doktora veterinarske medicine ili doktora medicine i to određenih specijalnosti koji jedini mogu da propišu taj lek, a onda se taj lek može legalno opet u apoteci izdati. I to na ime pacijenta. Razumem, da. Mnogo vam hvala što ste se uključili. Da li je pacijent... Šta, da li je pacijent? Da li je pacijent životinja, tako da kažem, ili čovek. Da. Hvala vam mnogo. I u tom slučaju ide na ime pacijenta, čak i kažem da. Dobro, ne ide na ime životinja. Hvala vam. Da, ide na ime vlasnika. Hvala vam mnogo na uključenju. Za kraj mi recite, kada pročitate da... radeći i boreći se sa koronom, evo dve godine, da nam je važno gde ćemo na proslavu za novu godinu, da li možemo da izlazimo noću, da li su nam ugrožena ljudska prava kada nam uvode COVID propusnice. Koja su vaša prava danas ugrožena? Jel imate
vi potrebu kao lekari da kažete nama koji želimo svoja prava, nije ništa sporno u tome i treba da ih želimo. Kakva su vaša prava kao zaposlenog? Pa ne znam, mislim da sad mi je to sve kad i to pitate za novu godinu, nisam ni razmišljao o novoj godini, to su neki paralelni svetovi, kao da živimo u dve različite zemlje, dva različita sveta potpuno. Imate s jedne strane bolnice gde je takva situacija kakva jeste, da se ljudi bore za život, da imate koliko, evo svaki dan imamo po 60 nešto umrlih, a imamo želju ljudi da se vrše proslave, da se... Jel idete vi, profesore, na proslave? Ne, upravo to. Ne idete, ja? Da vam kažem nešto. Mislim, ja, meni u poslednjih godinu i po dana nisam išao ni na jednu zabavu, iako sam pozivan i na svadbe, i na rođendane, i tako dalje. Odem, čestitam i sklonim se. Zašto? Nije vam do slavlja? Pa nije zato što, da vam kažem nešto... Ili imate strah od mase? Pa strah od mase, a nije mi ni do slavlja, pravo da vam kažem. Ne mogu da sad idem na slavlje, dođem, vidim ljudi mi umiru oko mene i guše se i tako dalje. Ja sad idem nešto da slavim. Da vam kažem, mislim, to je pitanje neke osnovne ljudske etike prvo, a drugo i solidarnosti. Znači, ne možete biti, da imate tako... takav problem sa sobom da želite da idete, da se slavite, da se veselite i tako dalje. Ovamo znate da vaše, da kažem, prvo kolege su maksimalno ugrožene, da vam kažem. Mi smo u ovim različitim talasima bolesti svi maltene imali koronu i preležali smo koronu. I sa blažim, najčešće blažim, ali i sa težim kliničkim slikama. Izgubili ste i kolege. Imamo dosta kolega koji smo izgubili. Znači, moramo biti svesni toga. I ja i moja porodica smo preležali koronu i hvala Bogu, svi smo dobro prošli i imamo imunitet na to. Ali kažem vam, ja nisam prvo siguran bilo gde, ili ja ne znam, i dalje mi nismo baš sigurni zašto je ovako ovo se održava u ovom obimu, zašto je ovako otporan virus i sve to. Vi morate znati da na taj način što štitite sebe, štitite i svoje okruženje, svoje najmilije, svoje pacijente i na taj način da mi razmišljamo. Moram da vam kažem nešto. Nama hirurgija, ja se sad vraćam u bolnicu, mi imamo operacije, znači radimo operacije ljudima koji čekaju na malignitete po, ne znam, po 6-7 meseci. Nažalost, stadijumi bolesti su sve uznapredovali, iznapredovali, zato što jednostavno ne možete u ovom sistemu kad je sve zatvoreno sa COVID-om, ne možete da stignete. Da dođete do adekvatnih dijagnostičkih procedura, da su bolnice pretvorene u COVID sistem. Znači, ljudi kad razmišljaju da li će ići negde, treba malo da porazmisle da li je to sad etički, moralno, kako god hoćete, da su dovoljno solidarni prema komšijama, prijateljima i tako dalje. I korona nas je naučila da nema pravila. Korona je pokazala, nažalost, šta je medicina i čime se mi svi susrećemo u svakodnevnom radu i da nemamo pravo da se opustimo ni na jedan način, a nemamo pravo i da zaboravimo na sve to da smo ipak lekari, da smo ipak ljudi, da treba na taj način da razmišljamo. Mnogo vam hvala, profesore, što ste izdvojili vreme i što ste došli u Uranak.